Teška priča. Evo neko, neće tu ubijati. Sad nas ubija, znači mrtvi. Sad će krenuti. Nima idala, to zelo živi. A, tu si. Dobro mesto, pijani. Pa ko ne svira knjigu? A ne, bi vidio. Sve kada čekaš, knjiga je možda ne ima neko. Jedan i preko. Njeno levo, moje levo. Kude? A, znam. Dobar igrač. Da, opet. To je pozdravljanje. Ništa ne. Ej. To je to Silmerice kove. Mojke, što si igrao u kladionicu? Ej, danas gledam Pavlu ulicu, ne znam što diramo. No, zovija. A zovija? Od ne znam, čuo sam nešto to. Pa hoću mu ja. Opet tako se vidimo. Ti ćeži. Izbrao jedan u dva. Skori telefon u ustobe, ništa ne. Ne znači njima ne igrao. A čega se igramo? Neću idemo, naruču moja sluša. Oni vidimo prijateljstvo. Evo se to će podu bolje kao što spremeno. Zbog istorija. To znao bolje za sljedeću sezonu. A to je da se novem spušti tu upademo u reliku. Ali padam, play-off. Neće moći i mnogo sebe pobjedi tamo. Ko četnici kad prvi župa. A to moga se pa gore. Moga se na globusa pa gore da... O, znate krilo, bih došao ti i kažu mi si češ krilo. Sad, bilo su čemu? Još nekako pozdravimo. Ja se vale su strpi čekić, istino vreme. Izađu. Tako se radi igrali se ti daru po jedan ridački. Za slikanje. Ali ovaj 19 igraja za... Sad će dođe vari helikopter, sedi uvijek. Ne stvarimo pravi da su sedi uvijek. Još ga vadi. Da, ve. Šta najskupi sada? Ovaj Vuka čovjek je slatko. Da ih malo stavili. Ne mogu. Kod nas ima cijela imuna stvarno. A ćeš? Evo. Ne mogu. Baci ga ne mogu. Ne mu svi nego tako. A pojedi ga, čekaj. Daj ga na, pojedi ga brzo. Aki pojedi ga, neće ga baci. Brži će ga baci, da ga ne baci. Hoći ti. A ko je ubilo ga? Ne znam. Što bi si pojel? Rus je prebavio. Rusinom bio prebavio. Što da ubi? Buldožerista. Neve penale, ek mu svirame. Ek mu svira penale. Sam našo ga duva. To je ništa, kad si znali Balajnac igralište, kad si daru Mika i ovaj Alka. Mi smo vešli, Da si to ne kao gol kad teki. Pa što? Alka je povećao. Evo ja. Miku kad su znali, ja mislim neće se digli, oni se digli i ostavljaju. Ovaj odi kod me su pušku te paje. Alka bije, bati i čuti. To je malo kod mene vremena.
Mogu slušati na to najjarka. Beri malo ono tam, Dragane, da se ne dede. Obavezno. Nemaš? Poštijel si malo? Ovo, hoćeš malo? Hoćeš? Neću još da sam ne rušao. Ja ti kupim. Pazi. Kad napućem tamo lapidom, može? Ovo je crveno. Kad napućem Sudija gleda, ako nekog šutneš, da ide penal. Možeš si pomagati. Vule, pa nema ga Bojkove sa sveme. Bombone, ne do neba. A tu je Bojko. Nema ga. Sad će otišao da kupi bombone pa će doći. Ko? Bojko. To je Belčev. Dika naša ceo žak ne gleda. Volem žak da kupi. Možda idušiš? Pa razumijem gi, brate, razumijem. Znaš? Ja znam čita. Veliko mi poslovno sam ne znam. Ništa. Nije. A, sad kad si još. Ako mi nekog dijela kaže me neću kupiti. Sigurno ne. Kaže me neću. Daj mi malo sunce. Kažu mi što ono ulazi. Ko? Ulazi što je ludi. Da. Onaj što telo sve dodari. Dobro, ajde, daj ću te za opet na A, vreme. Danija. Cirkus. To je moje dete. Se od mene. Od je tebe. Da. To sunce. Što je malo. Dođi ovdje sedmi. Ajde, bepe, stani. A neću tu. Ovdje sedmi u skut. Ja, be, a... Dobro, bepe, stani. Gdje si moje? Ako neko udari nekog u nogu, on svira i pali penal. A šta on u terenu unutra? Pa on mora unutra da gleda. Kaj ti kažemo? Kaj ti? Piksi, kažemo da onaj crno je da je sudija i da on mora da bude unutra. Kažemo da je on unutra. Da, bre. Koji ne je dobar, on ga istera odmah napolje. I Sofija. Ko Sofija? A to je Sofija. Bega na tam, da sednu deca malo. Poslije se tu noći ta sprema. Bega na tam sprema. Kako da ne? Pazi sad i on snima tek, nemoj da ga vaji. Zamjeravaš. Ono je tamo golman. Da, bre, to. Ponovi se na Sofiju sunce. Sofija, hoćeš? Ti dao sam. Bog. Pa ne mogu, je tvoj bog. Pita. Ne možem da mi daš. Hoćeš? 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 Evo, tam kad ne je loptu tu nije. Da, ovo je naravno. Nije plaćaš lepo. Odmi ti vule. Ja sam po kola. Hoćeš? Neću uzimam ovaj. Mantkeve, to mene da to ne Ali možeš se tu pometiš, ozbiljno ti kažem. Pa ne mogu. Majka ga ne zvala Milja, ne? To je to. Vi niste gledali kako se ovdje najbolje radi. Kome najbolje? Ajde, da se nije spremljena po tebi, mogu da li. Zabuđeš tamo malo. Grčovi već u 16. Ide konju, ne jedi gomlja. Ono se zagreva.
Каже, да се помисли. Не можу живе тут самодаря. Алексей, помериш мало? Не може стубове куди. Стубове. Десечемо стуб. А дайте да пада кроп. Защо? От Меси. А то Меси? Ja samo na drugu. Poznao trenutak. Ja trči 10 skoro gore. Dajte mu se zastavu. Ne. Ой, дай ми чунто пред. Дай ми пao. Malo crno. Da, bre. Pa Messi mora da ima ovakav dres. Da. Da, bre. Alo, srećan ti rođendan bebatovi. Da, bre. Извини. Tvoj bačan rekord. Evo, pravo je. Пеналове. A Messi ne je dobar. Malo to bolje. A Messi? Messi nije dobar. Messi, pa i on nije tako dobar. Messi je dobar. Pa ko je bolji, Messi ili ovaj žut? Ronaldo. Ronaldo je bolji. Vamo mu ide kumat, ulazimo. Kako vijaš? Ili za Ronaldo ili za Messi? Za Ronaldo. Ronaldo. Da, gdje si bio smo Evo ga, Udar. A ne može, to ne može blokirati. Ili za Ronaldo ili za Tam se Messi? vrti. Blokiraj da leti. Odmah trebamo. A ti Pepe? Ronaldo za Messi. Ronaldo. Kaže, Gdje si me hoće? Messi bolji. Messi bolji. A pa Messi bolji be. Nije. Mali. Evo ga jednoga, evo ga jednoga. Ti. Ma Messi bolji. Malo bolji Messi, koji bolji Messi, be? Vem ti vetar. Messi malo bolji. Malo Messi bolji. Pa koji je bolji bol, ajde. Sami smo došli. Messi. Ne, Ronaldo. Išli smo toliko. Ronaldo. Aha. Šta bolje, ajde. Ajde. Ronaldo. Messi. Pušti, ej, evo, visoko ima, visoko. Koga vidiš Messi? Da udario zalepio. Glavo masnicu Messi. Ivo, bre. Najbolje. Oni nije doga nama. Ej. To nije nikom. A nije se igramo. Aj, krenji si. Ajde si igramo. Ajde. Pomeni Daj se to. Safja Više. Kada ćeš murke? Ako ne. Pomeni se to. Ajde Jurke. Jeste se nešto, ama. Ajde malo. Da li se malo? I šta? Ovaj. Nećeš smak od mladena. Ostio. A ćeš za to i samo? A znaš? Za to. Hoć ja? Čekaj vodu. Juriš? Ovaj Juri. Stefan Juri.
А зна да зига, твори да. Виж да бе нищо не стига. Зна да зига. Не би го. Да sam ja vidim stubu, mislim da se ništa ne dešava opasno. Ало, Pa da ga zjega на утакмица. Не знам, da šutne će bude očigledno da ga zjega. Балајнат и Белосин. Да, вече. Треći и четврти. Упрек за прво место. Не, завършила се ovaj задня и плей-оф. Ona je legenda da onaj što tebi. Što meni dava žuti sad? Znate za to, ne dao li ste? Pa šta sam mu rekao, А bre? пребацили они манки препчели. Чек пребацили. Синоć ги пребацили. А едно батија кошница дома, едно у Даниелу па бунку доле. Дома ги валја пребација. Ама бе, имаме 4 комада. Куќи они се те куќи прави неки хеликоптера на телефон. Ја го зва телефон, но може у собо он не напади. Па позови ga на фиксни. Така ви може. То това не може. Ајде ти цимнем ја kad bude ovde, ti puštim poruku na ovoj, na Messenger. Ništa protiv, završimo čak, nasadimo следващото прику. Това е варку колко имала, та ćemo u drugu. Za tulicu selo, ne? A da, reče, Miki se sada puta za nekoga. Daleko. Ne bili izva da sad najavim se. Ništa ne dele u treću sad do nas odmora. Umorna, tela je nego umorna sad odmora. Ne znam da li u prvu ili drugu. Ajde, lek. Ajde. Tamo možda bi tamo ovaj. Drago je bata jedan put skosio. Nijedan put pobeža uz Jabučeve, upade u rupu neku i najiskuće više. Ne, ali jedna ima ovamo. Dobro da gumiju tepamo na pobežu. Jedna ima Prošle godine. Kudjanovu zgradu ovamo. Je li ovaj sam drugi? Sam. Gledajte ga. Ovaj. Napred to. Ovaj pa nije ni bio, nije ušao. Pa nije ovaj ni bio. Nije ima nikim ni ušao. Pa nije li. Ja se ga nije znam protiv ima, ali i Rakčević. Nema sad da ga propišeš nikad. Snimili govori? Jesam. Možda si već vidjeti Ako govori. ga nesi uvatio, Ako ga ne uvati će biti kako Bliža lopta, šta da radim? ti razbiju sve stolicu pred glavu. Hoće. za lopta. Jesam. Igale. Čuti. A to je, ej. Pa ja nije došao na vreme, pa zato da smo priveli go. A, otvorili golem ovaj. Ne može Boga. Ne može golem, kudede da vrlo. Dobar golman. Ajde gore možeš kad se čekamo. Počuj, pijujte. Gdje su bro najdrvaš ovdje se redi? Ajde, zbireš u bi. Ave, pala u bitu. Pa li isto te paša? Pa ispravni glavi. Ave, oni ubiše rusa sve. A, svoje. Samo je najviše. Ovo preko zada sad ga pa ubiše. Vajko i ovo. Grujica. Vidjeli da ne trebam nikome kaži. Imaš još neki rede, bamu. Da, uči. Što si napravio? Jedu pravim. Dobre, jaki. A? Manje neke špagete pomustava i
Ako je zapisao došao prvi. On se misli, ja nije. Ne sam deca se dešao da poludeš oko minutu. Ti došao da sviđao. A poludeš? Smo mi krivi. Znači ga menja No, dobro. bol, ne ponega se bule. To da ga treba stigne. Pomeri se bre. Te bacim dole. Dobro, lepo da bude. Jel je pajaca da? Ne, Palja on bi Brigavici, fokusira dvoj helikopter. cale 1000 eura. Kaži mu ba, kaži. Palja ga fokusira, lepo ga fokusira si. Ima on para. On se država kanapa i kriv. Koliko nešto zajebava Palju za operač? Ja ga sam za operač, pa jedna za vanjku operač. Ne, može ba. Razno, znam. I ono je Palja sam otišao. To je danas. Mnogo me se iznervira. A to on počuli da se kako to se može. Ko im je opasan? Gledaj ga kako, da vidiš neki uspjeh sivo, znači ništa nije u redu. Ne bi on, vaj mu baci ruke sad. Ne, popuno. Čudo tom djetu dražu kad mu danas letnji ovaj Jovan. Ne slavimo. Pa priti tam se ti Jovan. On to ne slavi letnji. Znao, on zvao gosti gore. On sada zove gosti. Gore na kuću. Tašno, slikaš, tašno. I dođe on gore sad. Pa pomagaje ovaj, možda od neja, jednu gajbu pivo. Tako je su ljudi da bi mislili da ti dane se rodi. Ajmo. Super, hvala. Ovo je napad. Daj mu dobro. Ajde, gledaj. Daj mu dobro. Već. Ako očisti ga sam. Abe, očisti ga sam. Dobro. Daj mu. Ne baš. On sad izbori na Kosovo do Šavle. Idi tam da glasaš. Znači ide do 8 sati. I da po sa prođu tako uspjeli. Nemam pravo. Nema 18, hoće glasati. Sad mislim da taj to se... Ne, Tamo bio ponovari. Ne, ide čašću. realna ideja. Da. Dole imaš ono drvo pašano. Njega nema. Da se greju zimom. Treba radi, ali To se na te žene, daj da se pređu, to ne treba. Te ti pager gume, šta je to? Ej, nisu to ne... Jedan večer da vidiš da nema. Ajde, već, Alka, vamo. To je nešto najgore što može se reći. Ima neki... Koji? Dobro. On je beli. Daj mu odmah. Više mu debelio. Da vi ne može se kreći. Ali večera i svoje. Koliko ima godina? Koliko ima godina? On to pravo ne zna. Ona je upakovat s fejner. Pozdrav. Pa ima neko iskustvo, brate, ali... Odmah, to je fejner.
Коли там завершив? Коли там завершив? E, Još, Brežina, Car 12-1, Aj, ne treba. juče. Jučer li? Velinov dao 10. Koji je dao 10? Velinov. To je dobar tebe. Ja nema niko da priđe. Sjeli se. Terminaševa. Ovo je sad slov za glavi. Penji! Ajde, idemo. Bude, sedi tako. Idemo sad. On je predloženi do A tu je da pogrešiš pred gol. Na onom kafiću. Mislim da znam. Gore na zemlji strani. Cel frotno. Ako je ne te da se oženi dok Jaka lopta. Ono je duplex trika. to je glupost, ne. Pa boli ga furam. Neće drugo. Ako ovoga golema ga napravio, samo da nijedno ne napraviš. U njega ide. U njega ide. Spor. Udara. Evo. U njega je bam. U njega je play naprijed. Dao su lep. Bravo Žućovu. Na koje palje igrao nekad? Isto žuća, a? Zovi ga Begorane. Zovi ga. Ovo sa pčela radi. Ta pčela radi najveću. Da, s lopatu i karani. Bili smo na prostoru. S lopatu i turek. Ja mislim da je to kilo šećer voda. Da dođe majke kada gi da $7. Pa ako upadneš pija na njih, To je jedno mesto. Se dobiju šećer. Kod ekonomskom da je to kriza. Pa je dođi gore na utakmicu. On počeo rakiju da pije, popije jednu rakiju, pod naruči celo bukalče. I posle piju. I ja, već on Zagreb krenuo da igra na neke tetke, to je pored. I on se počeo vrtiti oko tetke, a Piki se samo smeje, on je koji futbek. Ja vikam, Ogi, treba se idem na ovaj pola 1. Htio sam da svrnem vama u tome na priču turovi i da ih odvezem na nas. Neka idi si ti cepa, ja ću da ostanem sve. I vrte se tamo oko neke tetke, znaš kuda je spaja? Kud? Gde do noga matu tatu? Ne može vam. Kod njega spaja. Ko kuća. Što vidio Partidan? Pravijeli. Neće mi bilo. Pa ne znam. Ne znam, stvarno, ozbiljno. Izgubio. A znam da si izgubio. Ti da stanu sve. I koliko je skor? Gde sam imao? I koliko je skor? Nije od počela. Tišina malo. Pa ti mi se odreče kad dovoljno. Pa ja ne mogu da E, ga stigam. koliko je? 1... Već su igrali u treću igrali, ako izgubi. Pa ću se vrnemo, ćemo na ulicu. A? Da, sad. Pa ću ima palitije, pa ima pa ću ima. Pa da li tiješ na roj? Dobro je. Kaj ga on me zove? Kaj ga pitova tiješ na roj, ne be, neću idem. Ja kad rekao na ulicu, na roj.
ideš od lokalna. Sada se dira sam. Nije mu sun toči, nema se iznovo. 30 minut. Samo u gol da ide. To lepo, sam ti drugo. Evo. Režina Car, 12-1. Si vidio? Omi pa vikao. Režina. Možda Car, sinoć, juče. ne mi bilo prvo kažem. 12-1. Velinov dao 10. Bolest da ko srčani ode pa da možda umre sa kim. Aj, uš. Ajde, mali. On će kada se vrlo uvijek. No i ove. A, dobro. Sad kad se umori se šutira. Ali na to Dobro, može bolje. ne znam, da pa nešto tako si čutalo. Jedna Sad bili sami žele pretjerali i dao ovdje. Ali onda se čutala 2 godine. I ja se gledam uzdan gol. Ja ne želim. Ono je ostavljeno da ne treba. Majkovu skoro se operisao. Pa doleći mala igra. A svetsko prvenstvo, kad počinje? 3-4 dana. Treba se 11. pogotovo žena. Svaka druga. Pratim je, ćuti. Svaka druga žena odrednika. Ide da prati Kosovo. Kosovo ide, a? Ja ne znam, Ne. koliko da ti idem na pregled. I Kosovo li? Jedan put u pola godine. Ovo nema lopta da donosi. Meksiko. Evo ga. Bravo. Bravo, Messi! I Jesam. to je, aj što ne idem, nego što ti što vikaš što ti kad Ajde. Ne, mlad. Pa nej, tako treba, ovo što to. Ovo je panjarski ovo, pravo. Takav šut imao ja. Što se ne javlja bre siscu? Mani ga bi on sad Da li je pijan? rotirao. Treza nije. Treza ne verujte. Možda bi bio da je ostao kod Ražu, da nije bio pogođen. Nije pao na ovom liku. Pa dok da nije bio pogođen, možda... Pa mnogo li ga udarija tebe? Ima 20 Ima. Kad nula palju udarija se zatvara štunje bez tudoko. To pivo. To može drugo. To teglo neku. Jeli, odčup. Isto. Manki mali. A, dolaziš mu. A ne. Nisu doneli knjižicu, se neći kada da se knjižicu se dođu. Tamo da su tortu i ruče. Muzeo sam malo prije. Ajde, sad će da naručim... Slano mnogo ve. Slan, pa uljuši ga. Gdje će posle bude? Ono. Ne idemo posle. Idemo Messi, najbolji, bravo. Ja sam to... Faul bem ti izda. Za nešto osnovno... Aj, šut! Stoga nije šutira, bolje je da šutira. Vama levo. Isto men tako je bio znači 7 golova možda kupi izgleda. On će da 2000 za ruke. Bolje. Nema flaska kao. Ja gumem čoveka. Ja pa znaš onaj slučajno uzeo jedno pa tri kupisu i kada i koga se stopnika ne, ali se pa tu Kuj? Bolje. Ima li Njih koji su na mestu? A? Koji su na tabelu? Ne igramo ni ovu ili. U drugu?
U Jablani. I koji su? 5. Dobro se drži. Ne igra za njih, ne? Ja volim, čekam kad ti mi je normalno. Gde ćeš da prođeš? 200 koljena, 30 metra na Anika, da na stadionu. Štemke pa... Trebalo da berem. Dobro, posle se ljutiš, ajde. Ove, jer se prvi pa to se ti... Ove, sad to dve linije, novo pravilo. Pa da, ve pa. Između je prazan hoder koji će do odmori. Puno vreme. Za sudiju. Posle toga pomirili na vam jedan skup. Pomirili nije. Velika. Dobro, pa se idemo na pauzu, pa od avgusta. Avgusta nova sezona. To će bude i pravak, to će bude i napredak. Ništa, treba u sredinu da bude. To će bude... To je upao. Upao. Rudar će se spustiti. I 2 put treba da idemo u Aleksinac. Cirkus. Prima po 15. Uzon. Tako je, radi ga malo, umori ga, gledaj koliki čovjek ne može ga prođu. 37 minut. Ko je 30 minuta? Ovdje me piše. Kasnila 9 minuta. Znači, Sam stvarimo vrćemo nazad. smanji 9. Sad u Bunardu, da. Dobro, ajde, prvo znam da on 20 cm. Gdje je golman gol nisko? Skoliko? Odlično. Au, zakaj. Pazi se, klanjaš na brata pogled. Yes. Ko radiš Beograd? Gde si ga? U Boličanci. Di što celam ti prska nešto je pa vas? Ode dole. Mene da će se raskrivio sutra. Izgleda. Evo ga. Bravo. Podiga malo nisko. Malo nego podiga. Što da vika da je to 25 nara. Ima li još neko? Jesi. Da ne propustim. To je dobar četvorkanina, znaš? Sjegni. Ovo je da su da ispala kao
Milovane, čuti kad ne su kudeli bi penal, bija da su beležili, a? Bijeli gašo, penal bi bio na centar. Prošli put ovija se poniše nije... Nije se vidio... Evo ga. Postavi se. Ono su ukašli. Dobro, dobro, dešava se. Dragan mi pogodi ovo, ja? Ne znam ja da imamo. Znaš koliki smo? Strase. Bilo sam trener što je Čačka kao je maler. Ajde, kumat. Šutiraj. Na druga. Ja, ali ja. Dobar, potez 2-1. Hvala lepo, kupa. Još to je dan? I mirno dih. Smeš da se klede da će ni sagod ni dali jedan gol. Moj tiš dole. Ne kladim se. Ajde da se kladim. Jesi. Ma jok, nisam. Ja šo, ide da gleda Kosovo sad na svetskom prvenstvu. Hoće, a? Ideš li? Mali igra centar. Nego jebeš ti igru. Evo ti, Prave čavke. Od sreću go izgubi. ja. Ajde sad, idi. Ajde. Vidi kako stojiš. Desno, Aleksa. Pa gledaj Aleksandre. Sam. Offside. Kome bre? Pa moga da budu ovaj sam čov. Idemo. Ajde levo, ajde levo. 43 minut. Koliko? Ovo je tamo. A ta naša piva. Pa tamo družoljubivi. A će se naložiti. Sve ruči ispred njega. Ako se ne pomeriš, kada? Ne, Još koliko ima? Po moje, ne znam, kasnila 9 minuta. Kasnila, pa ti kad si počeo snimaš, to je valjda od prvi minut. Oni kasnili, bre. Nisam ja. Prez 9, 40. Ajde malo, ven. Sad, tako je. Ajde, mali.
Evo ga još jednom. Udaraz, be udaraz. Uf, u njega. Da, šutneš ga pa kuda ide. 45. Aj, sad će ga sve na kraj. U telefoni, neko vijavi kad ja se na tako objasni. Da, što je tam poniš. Sve kada je nema cirka se kudra glavno na krve. Idemo nekog vodi. Idemo tamo koji da je voda. Dobar. A tamo? A te primio kao lija. Kao ruda. Rudar koliko pilo? 18. Od Božu koliko imaš? 18 No, ovo je pa sramote i oni pa je bagi, svi su. 46. Da, ve utepa ga sloptu. Utepa ga sloptu. I kad treba jako dodate kilometar, Ajde, desno sam da... onda mu treba podložiti Ruku. Pa ne mu jako dupe u ruki pištaljka. U džep mu bila pištaljka. A glinke ga nema. Levak, a. Izađi! Tako. Goravej, imaš i suncored za kamermana malo, ne? Kad bude polovreme kad bude, ti mu da ljudska. Partizanovci, uđutite se. Partizanovci, čestitam vam na poraz. Tamo ne potrebno krštajci izgledali. Tribine da su rodili. Ono za kuljevore. A vieni, non mi sento Certo che poi vieni Daj mu go odmah, be, Ajde, gruja. Ovo ovaj dečko lepo se otvoren, ne da utoči se, ovo mu naravno. Mislim da je opcije. To ne mogu da ja se bio, pokažu Ja, evo ti ga tako. Šutiraj. Bravo. Dobro che fosse. Nego ne ja zakratio. Koliko bala ovo zbunirao? Ne znam, Miljan Pavlović to najbolje. A koliko? Ti vidim što mogu pisati? Ako ne, Kandikana ima neki Nek sednu ljudi. na 107 tempe. Nema veze, bre, sedi, brate, što vam poslu? Da li to broju A vi? ima mesto? Mladi, možeš to stoji. Ne treba uopšte zove. Znači ko je dobro. Ma i ovo da je dobro.
Izvolite, ja ga ne Proigraj! Ajde, čekiraj sad, to je za to. Čekio sam Bez 100 evra garantovano nije ako je onaj glavčina. Bez 100 evra nije to koji bi pravila i u Dešinovo. Nije ti svi oko prebešli svoje predsjedne, ja što sam vas blokirao. Ja sam kriv. A to drugom ti krivi da ti poste stvari loše. Ajmo mi iskršilo. Ajmo, go! Varve, ajmo život, to je bilo praznilo. Ja zašto ne. Donesem na mog brata muha. Bravo, Pjesano. Ne dirajte ga. Ne bojim tamo. Pa to je sve. Ne, baš to ne. A presu oni što su kupili. Da, gde su bili? Da. Dajmo godno, nema nici vidio. Gde smo se igrali. Doj. Kikiriki naš. Ne dirajte ga. Ostale mu brata vole se prepočistili neki filime da Pa je možda bolje zoni. Za zoni možda destinu da Ne, bajna glas, nije ovaj sitno. su zatvorac. Ja već to radim. On na to ne vidi da ide. Da se mnogo da bude sad. Dakle, prepoznaje pametno Možda nije neki igrač, da će čanak mogu se prošli dovoljno da dođe dete. Što? Nego se ne sviđa igrač. Da je Dobar voda, ne? Pobedili da je u prostoru. Kako dobro? Čoš po 16 stepina na drugu. A za toga onda ne bilo. To će drugarov moju teku i znači ruka, radničko zove, ne, u realni Šta mislite da ova ekipa trenira? Vi igrači mi. Mislim ćemo to vreme utrepati čovjeka za teretinu. Stara pogledaš je prebavanje, pa igrači mi sa Metnoruse i ono, Timu kaže, da se šesti mi kaže. Najbolji ekipe je nas. Mi svijetli. Dao. Malo sam vidjela trenja, ali se zove. 7 minuta. A to te ne zdi, tam da mene tim nul. Koji ura? A će mu nađe neki zeljadu dinar.
mislim kafe bio kod njega. A već nisam vidio, nisam vidio obalu na tvoju, ali... Ajde. Devet sad. Idemo. Ja i kad treza neću da mi se radim pijano. Sad nije opće. Kad je ovo opcenu? Ovo je bio opcenu. Daj malo još, malo se si bio opće, ovaj ništa ne vidi. To je jedna sudbina. Svako mi nije sramo ostati dete, moj vendo. Ne znam, Janković i Kupola, da se neki trenira su, treniranje nisam bio. Vidite ruke sad, vidite. Ide piju jedan dan. Diži opet. Mani da me čim digne bez podno. Ne vidi kad digne. Od sebe, diži. Gledaj. Ko jedna bez podno. Dojte ga me času, ne gledate! Treba li pozvati finale? Možda na gol Rapicu, a? Aj kad smo došli da gledamo baš da vidimo za to knjigu kako je to za pozicije. Sad će 3-1, ajde. Uf. Nije, koliko da zdaje jedan... Jasni starter za izraz, drži 2 puti. Faul bre. Pa da mi teba po nogi, ja se gledam skoro. To mi te najmanje treba. Ajs. A vidiš na košarku, alo. Nisam nikada ne Znam kako to idemo. Da li je moguće da Ovo će da slučajte i utovar. Ne više. Pa mi se. Ne. Udari. Vuči to je dao. Da. Hoćeš da im šoker ima da pali šoker. Offside. Hajde Dize opet. Dize već Dize. Ona bomba. Ne bi to vaš po televizor će mi naručenjem gledaš. Ne, veli, samo ovo je strana i pa ne možda na tamo. Aj pomeri se. To se pomeri se.
Ajde, doviđenja. To je Milo. 12. Jesam. Uj, to me zasikira. Jok, ti snimim tebe. Ajde, Luka odigraj celovnik. Ovaj drugi mladnije, nemamo kako I ono je dete sviđenje. Izvini. Što je? To je dosta završava, jel? Ali takoj? 28 završava. Ne, Ejs. Imate u liniju, ovo nisu u liniju, gdje se uopšte pomogaču. A ne znam da gledate ima utakmicu neke kad igrate onaj Grujić, Zlovo selo i ovaj. Iz Malošića da nekaj počela. Jedan pomoćnicu za uopšte. I oni kad ga napadnu. Čekaj, da li si ti neki futbol? Moneta. Pa kako znaš od futbol? Znaš ti što je uopšte. Ti pare imaš doma, znači da biraš stado, ti si još i Još jedan goj. Ajgan. Ma bori se. Petesti minut. Aj čusto. Sliki, koliko bilo je? Pazi, pade ti. Pade mu telefon. Što su farovi? Igralo juče. Ja mislim da se opet ništa. Piksi, to je čovjek koliko pa njima ovaj motor. A čujete me? Šta vam pričam? Malo ste igralo juče. Pobedilo OFK Niš 6-2.
Juče. U OFK nisu. Gaso. Gaso. A Car pobedio Vrežinu 12-1. Velinov dao 10. Tatija si sili. Na malo si na nas. Da li je da bi nam Generale. Ne, to je. Isto ko ovaj iz Malošte. Glumi nešto. Sedam i 2 minuta. Šuca iz Grdišta nikad ne šutira duvače, samo špit. Samo špit. Tako. Još 25 minuta. Pobije, ne upadne. Ma šuca Boki. I pobedimo njih. Pobjedu što? Šuca tam ide iz mosta. Šuca, znam. Sve šutiranje za špitka. Krasno sam Belotina. I Karber igrao za Kad nam pričamo o crkvu, razliku se Kirovića, Lorkovi, Pištolj, ja, ne za budalu za to. Ja kako da Velja mi radi da me taj za dolar rekao. Iako sad po situaciji ti su pa gleda ovoga neka ga pravi na vola. Nakon to se kiče ne vatrogasno. Šta je nego? Samo Fireball, Arđerskove, figura na svom voli. Ne mnogo misliti da voli taman. Plađa.
No, dobro, ovaj foli. Ono platiš sigurno. Ne znam koliko je djela i podve. Može se kaži. 2,5 godine. A? Večera, neće mi se kreće malo u vežbe i neće da se neće se odu. I idemo u kraj konca. Kaži posle da on zdravo. I protiv tebe. Samo Saša da izgubi. I prekidam, završavam. Ovaj nije davao. Toliko stravu. No. Ne znam. Idemo dalje. Imamo. A znaš kako odgovare kufere? Ne Romu krađenu u Italiji. Evo ga još jedan. Odvaga posle Kukuruza ovaj zna ne da stane nikad, da li već je da ovaj drvo da prvo maj palo stani oni, samo i te čuju da si gure u autobuse. Mogu da stojim više, šta sam ti ja pet? Je, upravo si dao se mi djel do sebe. Vrati mu. Sedi! Toliko je cicija. Za koliko kraj? 25 minut, 20 minuta. Ma nišće se na nišće da ušutne i pogodi. Možda je skrati malo, 2 minuta. Zagreva se magarac. Završena preko. Daj loptu bre Mihajlo! Ne možete kuva bez lopte. Gdje taksi za sudije? Milovane bre, pa nema ni ga sima bre, ja vidim da mi nešto fali. Ja pa kad izađo, pa pogleda, mislio sam da je snima, ovo bio ovaj čavka, Ja sam se sjetio što ga nema, rekao, dobro je što ga nema. Pa ne vidlo ti li ja davno i da te pitam, da ti da gledamo Ne snimu. ide, rekao, prošli put neće ići igrao loptu. Pa ne li igrao malo šitu? Ne.
Nije, A? Treba nešto promašiti. Ajde ne beže onoj bruke srmota, pa kumac bolje da ga je šutno i da ga je promašio, ne bi ti bilo krivo. On mogu da on se sapete na... Mihajlov Miškov ga ne bi promašio. Mihajlo nije da... Možda i Drakče da ostavio. Pa dešava se šta. Hajde. Znači, manke Dragan kad igra za Budko, kakav je to klubo bio. Jedan put da gledam ti pa... Ja sam da ga daje jednu utakmicu. Da pola sati pa... Ušao 15 minuta i non stop je na centar ni zaštu. Celo vreme to radi. Pa da u, nema lako živi. A kako beše protiv Stara, Abe Simoć je dašli... Znači, on je super glav. Najveće pojačanje, po 2 gola dao na utakmicu, kaže. Dobro, pa ja se ne možeš ti reći. Da, dobili smo, kaže, pojačanje. Kaže, Hoće se stumbati. minimum 2 gola dao na utakmicu. On ne može da dalje nam biti penal. Zveknu ga. Šas, Viktor, šas. Ovo je 8 minuta. Ajde, završa. Ja čekam još. To je ono zimljenke, ja dolazim. Sinoć o tome jednu priču, Niko Marč napravio limenko neko umetničko delo. Ničemu. Sad ću bi bili 3 mača. Dobro da je to kad se zamožava, za 3 minuta. Sve već, hajde. Donesi, ekipu nesi kopački, hoćeš se gledati. A pogledao si? Ono će sad završiti. Neće da je, dok se vrnem, neće da je. 29, 16 minuta. 16. Ja produžim malo. Ajde. Na kuće. Ledi motor. A pobratim lego na motor. Beži be! Ajde, trči. Torbe. A ovaj ide skoro tim da pokusi. I ovo. Ajde, Nimčo, odmah be. Ajde, davaj ga. Penal me kolega! Vidiš i penal be? Ne vidim. A ne mogu da ide. Pa jo, jel ti bitna gol razlika se? Jeste bitno. Ne, pa dobro. Samo sa crvenu zvezdu Milane. Tamo ajde. Vidi, glasaj tamo, da desi zažma. Sad ću. Ti glasaš, bojite. Znaš ti kako glasaju nije, Goran? Odvezu ga odavde. I oni uzmu tamo po 100 evra i glasaju za Šiptari. Nego, A ovdje kad primaju pomoć od državu. za jajca, pa ne je A budalo. meni prišača Vebeka. Pa Lulićem kaže dao mi 100 evra po glas. Pa nego šta će? Kosovski dodatak. Da be, i to ako kasnije bus. Sve pored. Sve po spisak znam uvek. Da be. To je be. Imali muku Šiptari od njih. Ej, tega nam već redimo, ti se za kameru. Brati me šta se sam imao na mobilan. Ne be, stvarno be. Brati me na mobilan. Lulić sam nakaže. Majke moje, svi seci. Nisam ja lutka. Ale, pa penal be, ej be. Dumno odavde, kaže da mi je zvenje ptijenje. Ne gledaju vater kolo, Ja to je vreja glasom za sebi.
Nije zanimljivo, nema to A država mu dala, gledaj, hangari, najvoniji, Imam sve to. vodene pumpe, sve mu dala i onda tera na pijaci pronara. Sve mi dala država. Jebe mu koje mi seme. Sve mi dala država. Pa je tamo ko si kurac došao. Šteta što nemate. Humorišite to. Sve sam da ujavim. Jedan Mika ti sad našao, zovu ga što dane. Kad zovete mi kako hoćete, ja sam savija 500.000 evra u banku. U zlatom imovine, do sada si isprži ovde. Drži. Meni je pričao da drugar iz Novog Sela. Imao u centru pričaju lokali, kuću, to je ogromna kuća, i ne znam koji je lokal. Jari mu davali, napiši na papir, koliko. Kada sam pogledali bez nekada igrao ove pare, on kaže što ne se nikad, on si gledao, on primjere sam, ali što žao, A on se na tije nije čak, kaže da i zabraju ono što bar ne zarade, kaže, nema nikada. Kaže, moga da kupi 10 kuće u Novom Selu. misliš uvijek da on treba da bude sam. A on treba da bude. Koliko? 33. Nego onaj Dragiš tamo, to je otinio na kod. Fabio je 80. Znaš koliko? 10 evra. 10 minuta. 10 minuta. Plus produžeci 15, ajde. Ovdje on sam iste. Ovo bude stavili u košuru po mesenu. 16. Da im ko izvazi. Pismo. Ebra u zebre, deset je bišnje bilo. One što su ljudi stjerali, i suru deset bilo. Ljubljeni. Vidim dobro da se Ko se javi u djavno nije, pa nema nikog. Ale kad napraviš zamjenu, vidio ovo za tebe, ja? A? Ja ne vidio. A koji zašao? Dobro, vrate, nema. Ja, juče sam bio igrice. Moj drugar. Ja ću više. A nije on. 10 minuta. Može 10, a? 55. Jao, i kao iskopam stan, meni beše vika. Sve tak temo. Ne mogu se ništa. Ne mislim Nikada ne mogu se opravdati. Bravo, bravo, žuti. Ne, to bi stalo, ali poslije da ti treba do takmicu. A Trijano vi je igrao s 9 dana, kan ti kad neki put budu takmicu, ti pa treba do Vikitije, stoji kao crvara.
Ovaj vikne kad je pijan, odmah 170 godina. No, svako zmaju Ti udari čeripao, a ja kad ti nesi, ti ne možeš se setiti, a ti kad udariš, ja se nasmejem. On mislim, Ti si mu rekao, no i on me rekao, koji uvijek. Ne ga špitvate, kupiće udara. Ne vidim ga ni jednog. Ne ga je tamo, ne ga je tamo. Ne, botel spije. On je uradio i čelu I ja ne sam dobro. Čekaj, ne gledaj u kameru, ne gledaj ti ovako. Gledam. Ću te tužim za narodna prava. Vidim, toliko me nervira. Ovdje nema, gdje ne pomije, oni su samo stavljeni. Ću te tužim za narodna prava. Narodna prava, ve. Ti, čuti. Jeste, da. Koliko je izgubio Partizan? života mi tako mi rekao dao. Koliko je izgubio Partizan? Oke smo imali, kaže. Mučilo mislim. I to opet. Ajde. Dobro, gledaj, mislim zavisi, ne mora da znači da je, jer nije kod svakoga tako je. Ne, ali dobro, vi se jeste pa bolje, ne stvari su neka bolje se razgledeva. Nego i ti imaš muku, i ona ima muku, i deci ima muku, i rodici ima muku. Ja ne znam kako oni planirao. Ja ne znam kad će na njih sve da se svađa. Ja je bukno sutra da ti iskorčim još na teku. Ja ću je Treba pa da je prvo pa da je... Bitno sam bio staviti na radini Bovići to je. Ovo je fino. Ruka bre! Majome vega. Ide I ispati. onda planirala će mi večno s njom da živimo. Ja njega čekam kad sam blizu ovog mesta, to sam te kažem. Reš 4-5 igrača se stavio. Ne, nego upravo, nemaš 5 minuta. Bože, tu si Živite zajedno. To je srednje. To su oni vegali. Ne znam, pazi, sve su projekijatska bili krije. Za sve je svađi. Oni se pojavljaš lično i da živi. Pa nije ovce bre. I možda si imao neke mame, ti gi pomagali. Koji Mihalo? Toga pokita se na njih. A, Mihalo. Igra Mihalo. Ti prvo si u njegovu kuću. Još 5 minuta. Jedeš njegove, ovo što sad je ove gluposti, to je sve, da ne kupuješ ni meso, jajca, voće, povrće, sve to. I to nikad ne I onda je problem što Boke ne kupuje zejtin. Tamo sve. A kako sad sam kupuje? Ja to gdje je sve snadavno. Ja sam sad bliži nego stavku istrano. Ja se jedino načku mogu otvoriti. Jedino sad mogu otvoriti.
4 метра на овamo i za 4 metra na tamo. Možda imaš štetu od napred. Dobro da, ovdje će tribine sve. Tribina je 5. A klupice će tamo je sve sve, da tamo? Tribina, da ne bude sve opasno. Prečuti, mora prečuti. Jajca. Prolazimo kroz hodnik, mreža, za kolobi. Tamo su i stacionice što bi Vladu, popo i šveru, pokojno da su pa jovo, i mi prolazimo, izlazimo. Samo si umir. Dole teren neki ispod za 7-8. Ma ima i mesto i za mene. Cel sprat gore prazno. Kad kako? Ne sam skoro še. Mislim, idem. Ali... Kako sam si navikao? Da go locira. Zaraze ljudi. Da go locira. Ono je za kulje je levo. Vamo kad krenemo... Guski čurbi, prenosući, to je mnogo. Kažeš na taška Kaldikana i na dedu zastave mora opravi obudure. Kako te čekati mu gubi? Dosta. Pa igra. Nekome da ga vozi, a putu bandera treningova su za premirjenje Sibice. Imate ljude, a poruku trener sam poslao. Kompjuter. Ja te... Bio sam tu i bre, kako ne znam bre. Već sam bio tu i... Ajde, daj. Bravo. Bravo, 4-1. i malo pregadanje. Ja sam bio tu 40. Treći minut. Četvrti. Pričam što ne znam. Sam bio tu i kad se dva i sobu. 4-1. Ja sam